Poštovani gledaoci, ja sam Dragan Filipović, vi pratite kanal TV Times. Sa nama je danas profesorka Mila Alečković, ona se trenutno nalazi u inostranstvu, pa ćemo ovu emisiju snimiti telefonski putem kako bi naša uvažena gošća dala odgovor na nekoliko aktualnih tema. Profesorka Mila, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Times. Dobar dan, Dragane, hvala na pozivu, pozdrav svima koji nas slušaju ili će nas slušati. I eto, ja sam trenutno u Francuskoj i to ovde radim, malo držim predavanja i radim na knjizi koja treba da izađe u oktobru, a u oktobru ću se vratiti, bit ću u Srbiji ponovno. Tako da, eto, tu sam sad svedočim iz daleka. Profesor Kamila, mediji kao moćan alat manipulacije i kontrole uma. Zbog čega je nastup predsednika Srbije u kome promoviše jeftinu brzu hranu izazvao toliko pažnje javnosti po vašem mišljenju? Pa vidite, po meni su to oblici, ovo što je on radio, taj čovek, jel, predsednik, nažalost, Srbije, to spada u razne zabavljačke diverzije. Ali mediji su inače, svi znamo, i to uvek govorim kad se kod nas govori o slobodi medija, medija nisu slobodna, nisu slobodna, ona nisu nigde slobodna. Evo, ja sam sad ovde u Francuskoj i imam tu prijatelje koji iz Pariza beže, trenutno sam na moru, mislim, na obali. I sad imamo prijatelje koji beže iz Pariza, dolaze tu jer ne mogu više da podnesu te medijske torture. Znači, to je nešto što, protiv čega se svi Evropljani, oni trezni, normalni, kojih ima, još uvek bore. Što je teža situacija i što je dramatičnija i tužnija i siromašnija i kakva je danas u Srbiji, to više ti skečevi, to su skečevi koje taj čovek obavlja. Njemu neko napravi tu koreografiju, scenario i onda mu kažu izađi sa lukom, parizerom, idi zamajavaj tamo narod i tako dalje. I on igra te skečeve, to kao što je Zelenski igrao skečeve u Ukrajini. Zelenski je posebna budala, videli ste ga kako polugo igra sa štiklama. Ja se nadam da ovaj neće doći u situaciju da igra go sa štiklama, mada ni to nije isključeno kako je krenulo. Sve se više ubacuje u taj scenski moment, naravno bez ikakvog talenta, ali sve više glumi, želi da bude slikan, da priča. Znači, šta u stvari on radi? Pored te koreografije koja je, kao što rekoh, diverzija, da ljudi ne vide da sve poskupljuje, da će sve gore da bude, da će sad uvođenjem sankcija Rusiji da će da bude još gore, da će biti još više otimanja dece od socijalnih centara, da će biti uvođene neke mere zbog ovog što su potpisali za četvrtu industrijsku revoluciju, eto i o tome možemo nešto da kažemo kasnije. Znači, ovo je pokrivanje, ovo je pokrivalica, kako se to kaže, jel, da se ljudi malo zabavljaju, ali to također govori da taj čovjek uopšte ne zna šta su ovlašćenja, obaveze i dužnosti predsednika. Ja se sećam da je kod nas jedan bivši predsednik bio reklamirao kajš za kajš za kola, kad se vezujemo u kolima, jel? Sad imamo čoveka koji, da, odigrava skečeve. To su skečevi, ako ste gledali Zelenskog šta je radio u Ukrajini, meni to sve više na to liči. Znate, oni jednostavno, ja o tome pišem sad u mojoj knjizi Crna psihijatrija, naziv je malo težak, ali u prvom delu knjige opisujem sve operacije psiop koje se vrše jedan vek unazad pa do danas, a u drugom delu knjige upravo dajem dijagnoze tih ljudi koji su nezreli, oni se strukturiraju u ravni nezrelih adolescenata. A iza njih su ovi starci koji vuku prave konce i vladaju. Tipa, ne znam, Gates, Schwab, Soros. To su ti starci koji vladaju iz pozadine. Naravno, Rockefeller, Rothschild, to već što sve znamo, bankarski starci po bankama i kartelima. Oni su stari već. Ali su pustili tu plejadu zabavljača. I u toj plejadi zabavljača imate, kažu kao što smo sad rekli, jednog Zelenskog, imate jednu Baerbock u Nemačkoj, imate jednog Trudeaua u Kanadi, imate, boga mi, i ova Meloni ide sve više u zabavu i ona je potpuno, što bi se reklo, deca pukla, mislim, to više nije, malo je počinjala ozbiljno, sad sve ide više ka zabavi.
imate tu seriju, i naravno imamo mi ovog u Srbiji, to je serija tih nedozrelih ljudi koji uopšte nisu svesni šta je njihov posao. Odnosno, oni imaju naredbu da zabavljaju narod, dok ovi drugi iz pozadine prave agentu, o kojoj ćemo nešto kazati. I sad taj, ovaj tamo igra go na štiklama, ovaj priča o Parizeru i pekmezu, ona tamo, ne znam, zabavlja ljude, širi noge, ova je, mislim, bila je to što je bila ranije, svi znaju ko je bila ta ministarka nemačka ranije, to nije nikakva tajna, izašle slike njene, porno je tako. Ona je tamo u Kanadi, isto se zavitlava, zabavlja narod, znači njihova uloga je... To su, oni su nezrele strukture ličnosti, oni ne bi nikada postali to što su postali da nije bilo te namerne selekcije loših, patoloških, zavisnih i perverznih likova. O toj strategiji ja sam dosta govorila i sad u knjizi to baš obrazlažem, ali detaljno, naučno, da ne ispadne samo da pričam, nego dajem dokaze, objašnjavam šta je rađeno psihološki sa tim ljudima, da bi takvi nezreli, nedozreli i perverzni ljudi koji su ostali mentalno na uzrastu od 15-16 godina, da bi oni došli do visoke politike i postali neki premijeri, predsjednici i tako dalje. Naravno, oni ne vladaju, zato jesu postali to što oni nisu bitni. Oni su nožni prsti ovih starkelja koji iza vladaju svojom agendom. To treba znati, jer mi obično mislimo da ovaj što je predsjednik u Srbiji ima neku moć. On nema nikakvu moć, pa nema ni Trudeau nikakvu moć u Kanadi. Nema ni ovaj posebno u Ukrajini, nema nikakvu moć. Ova isto u Nemačkoj nema nikakvu moć, oni napišu šta treba da izgovori. Ona sad priča da li će Rusija da izgubi ili ko će da pobegne, žena veze nema ni sa čim. Napišu joj stranicu i kažu čitaj. E tako je i ovdje. Ovom su verovatno, pošto ste time počeli, verovatno napisali taj skeč izađi sa paketom hrane, pošto Srbija je sirotinska zemlja, ne možeš da pričaš o ne znam čemu, nego ajde o Parizeru, ajde o majonezu, ajde pričaj da se umiliš narodu, da budeš kao friendly, zna kako to se kaže, da budeš simpatičan. A pri tome, i naravno ovi ljudi slabe ličnosti nasedaju na to, naravno mi vidimo koliko je to tragikomično, jer on uopšte ne zna šta je njegov posao. Ne zna, pa biti predsjednik države to je veliki posao. Oni ne rade posao, nego se slikaju, zezaju i skečiraju. Kao i igra se, ide tamo, otvara ono, seče traku, vadi majonez, čekaj bre čoveče, Srbija propala. Srbija propala, mislim, sve prodato, sve uništeno, nerešen socijalni slučaj, medicina u krahu, beda velika, dolaze ove poskupljenja nova, niko neće moći ni da se leči, sve će da vidjet ćete sad tek šta će da bude na jesen, kad još više kazni rusku stranu, šta nas čeka. I sve je nerešeno, ništa u stvari u Srbiji nije rešeno, da ne pričamo sad o sudovima i o tome možemo nešto, apropo ovih događaja koji se dešavali na sudovima našim u Beogradu. Znači, ništa ne funkcioniše u toj zemlji i pošto ništa ne funkcioniše, umjesto da rade i da stavljaju kvalitetne ljude, da naprave ono što je Dragaš govorio, ajde dajte, brate, vladu, stručnjaka da izvuče zemlju iz blata, oni se zavitlavaju, igraju tamo neke pozorišne predstave, zamajavaju narod, to su te vizuelne diverzije. Prema tome, to nije ništa, kako bih rekla, to je napisano njemu da on to radi, da dalje zaglupljuje, jer pazite, sve manje ljudi gleda te reality programe. I sad ti ljudi koji ne gledaju te programe, hvala Bogu, sve manje i gleda posle onog stravičnog ubistva, Boga mi i ljudi koji su ranije to gledali, sad su se malo povukli. E sad treba te koji su se povukli nečim zabavljati, jer oni više neće otvarati Pink, neće, mislim, te serijale, jel? Neće otvarati te televizije zabavljačke, e sad izlazi, onda ih zabavlja, da ih to pokrije, da ih što duže drži u toj zombifikaciji. Ja to tako vidim i psihološki je to katastrofa i odmah da kažem, u knjizi koja bi trebalo da izađe, da ne govorim više u tim kondicionalima, ko bolje da kaže, pošto ja samo i sebi naređujem kako moram da radim i da ne kasnim sa datumima, koja će izaći, dakle, u oktobru. U tom čitavom drugom delu knjige ja obrazlažem sve, čak sam analizirala govor tih ljudi,
i njegove silne te rečenice nekoliko godina unazad i to apsolutno pod lupom psihopatološkom kako to izgleda i kakve su to dijagnoze. Ja se ne plašim da dam dijagnozu, to su javne ličnosti, a ja sam stručno lice, prema tome mi smo u obavezi da te ljude skeniramo i da narodu kažemo kako to izgleda i od čega su oni bolesni. A to da će posle neko da ih odvede na psihijatriju ili će da ih na drugi način skloni, ja mislim da ih treba zaštititi i lečiti, pa onda posle suditi, to je sad druga priča. Moje je da kažem o čemu se radi i da dekortikujem sve psihološke operacije koje se rade nad našim narodom, a Boga mi puno ih je. I kažem, tako da taj lik je obuhvaćen. On je beznačajan, predsjednik Srbije je beznačajan u svetskoj ravni, ali za nas je eto, značajno da kažemo šta imamo danas, ko vodi tu zemlju, u stvari ne vodi, nego eto, ko sedi u toj fotelji. I pored svih, ja imam jedan serijal svih tih likova koje analiziram od, evo, imam dijagnoze Švaba, Gatesa, Epsteina, ne znam, upravo tih raznih, Zelenski, Baerbock, Trudeau, sve redom, Macron, sve redom, pa na kraju i njega, i Srbije. On je, kažem, nije u svetu bitan, ali ajde da vidimo kako to izgleda i po čemu i zašto je takav izabran. Znači, to mi je drugi deo ovaj studija. A u prvom delu objašnjavam te psihološke i psihijatrijske, nažalost, zato se to i zove crna psihijatrija, zloupotrebe znanja našeg iz psihopatologije, koja je počela davno, ali dobro, neću se vraćati u jako daleko prošlo, samo sam je naznačila u knjizi, a negde od 20. godina prošloga veka i od te Berlinske akademije medicinske sa Otto Rankeom, kad počinju pravi eksperimenti na ljudima, pa sve preko nacističkih eksperimenata, pa onda mind control u Americi, pa ovih novih, pa Tavistok škole, pa sve do ovog što danas rade na nama. I to mislim da je moja moralna obaveza, posle tog će mi biti lakše, jer prosto držim to kao neki kamen koji mora da, nešto što moram da izbacim iz sebe, jer nismo rekli narodu o čemu se radi. Znači, to je psihop operacija i ona se nastavlja sad sa novim stvarima. Ako hoćete, mogu da vam kažem šta se predviđa. 4. septembra, znači to je sada skoro bilo, 4. septembra 2023. godine, izašao je javni manifest, to je ekipa Davos i naravno Bill Gates, koji kaže ovako, preporuke ljudima. Sad su preporuke, uskoro će biti naređenja. To je vrlo bitno da znate. Znači, ovo je objavljeno, ovo je štampano u novinama. Svi smo to čitali. Da ne misle ljudi da ja pričam nešto što, eto, tako izmišljam. Nego čitali smo, znači, objavljeno je javno. 4. septembra ove godine. Znači, ovako, preporuke su krenule. Preporuka je, nemojte se grejati zimi, da bi, kako se zove, da bi se, sad parafraziram, ne čitam nego parafraziram, pa zato nisu rečenice da ne bih to čitala, ali znam tačno na pamet šta su bile preporuke. Pod jedan je bila ne koristite više gas, zato što se ovde koristi gas. Na to znate da sad problem je zbog ruskog gasa i tako dalje, ajde da to ne detaljišam. Znači, prva preporuka je bila ne koristite gas, prelazite na elektriku. Znači, u kući više ne sme gas. Ja sam ga isključila u mojoj kući odavno, ali oni to sad govore narodu, ne morate više gas, prelazite na elektriku. Onda drugo, nema više dizela i preporuka su električna kola. Pazite, koliko žure. Pa onda sledeća preporuka je, zimi je dobro da ne uključujete uopšte grejanje, zato što ćete pomoći, na taj način će narod, populacija, građani će pomoći borbi protiv globalnog zagrevanja. To doslovno, jel tako kažem. Pa onda sledeća preporuka je meso više nemojte jesti, osim ovog mesa koje je Bill Gates pravio, ono je naravno veštačko, to će se preporučivati, a možete insekte koji su već dobro upakovani i nisu, kaže, opasni. Pazite, samo tu da stanem, ja sam skinula jednu aplikaciju, hvala Bogu ima ta aplikacija ovde, pa kad odem u radnje da kupujem, ja primenim tu aplikaciju na svakom proizvodu da vidim da li su unutra insekti.
Francuska je poznata zemlja po hrani, tako da imaju toliko poštenja da su nam dali tu aplikaciju da onaj ko ne želi da jede brašno od insekata i čokolade od insekata, on kad tu telefonsku aplikaciju stavim na proizvod, ona mi da ovaj signal da li su unutra insekti ili nisu, tako da smo za sad zaštićeni. Još uvek u siru nema toga, mislim, moram ovako da detaljišem, ali i nema u vinu, hvala Bogu. Dobro, ali to je, što govorim, to su detalji faktički, znači govorim činjenice. Znači, to je bila sljedeća preporuka, bez mesa, gotovo je sa mesom, nemojte ga više jesti, nego samo ovo što će se veštački praviti ili te upakovane insekte koje sada dizajniraju u raznim proizvodima i naravno melju u brašnu. Zatim imate takođe preporuku, dalje ide preporuka, nemojte leteti avionom više od dva puta godišnje. Pazite, to je sad preporuka. Sutra će to biti naredba. To je bukvalno pisalo. Ja ovo što pričam, ne pričam iz moje glave, to je pisalo. Zatim, naredna preporuka je, ako možete da što manje rađate decu, bilo bi dobro, jer i time se borite protiv globalnog zagrevanja. Pazite, rečnik koji upotrebljavaju. Zatim ide preporuka. Pri ulasku u avion morat ćete da merite težinu, jer ako imate višak težine, nećete moći da letite. Sljedeća preporuka. Ovo je, sam već rekla, morat će, jer ovo je, mislim, normirano već da mora, ali nisu još uveli na aerodromima, ali neće to dugo čekati da uvedu. Sljedeća preporuka, ako ne morate da se krećete, nemojte izlaziti iz kuća osim u nekoj nužnosti. Pazite, ja vam dosledno govorim šta sam pročitala, to je bilo javno objavljeno. Naravno da to baš nije potpuno stupilo još na scenu, ali to je ono, to je ovaj program koji ovaj ludak pravi, odnosno dvojica, jel to, Davos ekipa sa Bill Gatesom radi to zajedno. I posljednja preporuka, sad su preporuke, sutra će biti naredbe, ponavljam to. Posljednja je, koristit ćemo uskoro, neće reći morate, ali sutra će biti morate, koristit ćemo uskoro Bill Gatesovu, odnosno on je to napravio, jer on je u ratu sa Blight Masters, to je bila njena priča, sad njoj, oni su u konkurenciji, pa on otima od nje. Koristit ćete Bill Gatesovu kreaciju i ove digitalne lične karte na kojoj će biti upisano sve, vaš identitet i vaš bankarski, vaša bankarska zaduženja, sve će biti na toj istoj digitalnoj ličnoj karti, znači identitet, zdravstveno stanje i stanje banaka, da se vidi da ste sirotinja ili imate novca. To će sve biti u istom čipu. Znači, to je on već napravio i to sad on pokušava da još to države nisu kupile od njega, jer vi znate da on tera države da kupuju njegove proizvode. Svaka država ima svoj nacionalni parlament i dalje se ljudi bore. Evo i mi se ovde, ja sam tu na jednoj listi u kojoj ćemo se boriti, ali neću sad o tome da pričam. Znači, države mogu to da odbiju, ali većina država prihvata sve što taj ludak radi i kreira i predlaže. Za sad ovo što sam rekla su samo predlozi. Za par meseci to će biti naredbe. Vidite, tu imate razne metode psiholoških operacija. Jedna metoda je naravno nasilje, represija, to se podrazumeva. Druga metoda je ponižavanje ljudi. To je jako bitna metoda u slamanju ličnosti. To je ono što se radi, ja to u svojoj knjizi podrobno objašnjam, sve metode humiliacije, kako se to kaže, odnosno ponižavanja, koje idu na, to su tehnike lomljenja ličnosti, bilo ličnosti individualne ili naroda, kolektivne ličnosti, to je narod. To su, recimo, eto sad imate to, morate se meriti, ako imate malo više težine, ne možete da uđete, neće vam dati da uđete u avion. U tu meru spada i to ješće te insekte, jel? Mislim, sve se to obrazlaže da ćemo da se bore protiv globalnog zagrevanja, što je jedna totalna besmislica, ali tako obrazlažu. Međutim, psihološka pozadina toga je metoda ponižavanja ljudi, a znači represija, nasilje, ponižavanje, program skizofrenije, program paranoje, gde od ljudi prave paranojke, program eksperimenata na ljudima, upravo o tome pišem, svi eksperimenti koji su rađeni na ljudima od vremena
tog, kažem, Rankea i posle Mengelea sve do danas. I tu imate fiziološke eksperimente, ali imate naravno sve povezano, jer telo i duša su jednorodna energija. Veliki broj tih operacija su čisto psihološke operacije, odnosno psihijatrijske, koje u stvari, kojima je cilj da od ljudi naprave robove, naravno, jer onda lako kontrolišete, i da ih zombifikuju. Ova posljednja preporuka, gde kaže što manje se krećite, sem ako je nužno. Pa evo, to je, se sećate Orvela. Ali sada to neće na isti način da obrazlažu, nego sada da ne biste pravili problem za globalnom zagrevanju. Pazite. Jer ljudi koji se mnogo kreću i napuštaju kuće i putuju preterano, oni doprinose globalnom zagrevanju. To hoće da kaže taj. Izvinite, ne izražu idiot. Eto, to tako sad ide. Onda imate, recimo, jednu briljantnu knjigu o koju ja također analiziram u mojoj knjizi, odnosno ja analiziram tu, ove činjenice te knjige. To je jedna novinarka napisala, koja, a knjiga se zove Novi inkvizitori. I ona je žena išla po svim tim raznim paradama i tako dalje i svedoči, da sad ne detaljišem to, ali svedoči o raznim oblicima borbe protiv ljudi, gde se sve moguće populacije dovode jedna protiv drugih. To je ono što se u latinskom rečniku zove bellum omnia contra omnes, znači rat sviju protiv svih, i na tome se jako mnogo radi. A zašto se radi na tome? Pa zato da bi žena je bila neosporno, žena je neosporno bila podređena i eksploatisana vekovima, ali sad se radi na tome da se žena osveti muškarcu. Ove razne grupe orijentacija seksualnih su sigurno isto bili negde ponižavani. Tako, e sad se radi na tome da se i oni osvete drugima. Crnci su bili ponižavani u istoriji neosporno. E sad se radi o tome da se oni belcima osvete. I kroz te metode, ona tačno opisuje kako se sad reagiraju u wokizmu. To je wokizam. Jer wokizam je jedan nihilistički pokret razaranja društva. To nema veze sa levicom. Levica se bavila radničkim pravima, socijalom, da li imate da ishranite dete. To je bila levica, tradicionalna levica. Wokizam je jedan nihilistički pokret koji ide na razaranje, na destrukciju, eto to da naprave da svi protiv svih ratuju. A zašto? Pa zato što je to redukcija stanovništva, to je nastavak redukcije stanovništva. Ajde se ubijaju ljudi, nek se ubijaju, nek se tuku, nek se... Imamo i mass shooting sa decom, jel? Sve više dečaka ubija po školama. Pazite, to nije ni malo slučajno. O tome također pišem u knjizi, ja pišem o tim operacijama dejstvovanja na neurološkog dejstvovanja na decu i na adolescente, kako se to danas radi. I to isto opisujem u knjizi i objašnjavam. Znači, sve su to metode. Kad pogledate ove preporuke koje su 4. septembra izašle javno odštampane, preporuke, znači Davos ekipe i Bill Gates, jer oni rade zajedno. Kad pogledate te preporuke, vama je jasno da su to preporuke koje imaju za cilj samo to da naprave kontrolu populacije i da smanje populaciju. Nema ništa drugo. Znate, to šta, koje je globalno zagrevanje, kakve gluposti, mislim, zašto to rade? Pa samo da bi napravili kontrolu, teror, znači naravno ona stara priča robove, i redukcija. Redukcija je njima u glavi jako bitna. Redukcija, što više reducirati broj ljudi, to je njima apsolutni plan, pa o kome javno, pa Kamala Harris je javno pričala u jednom tekstu, možda se nađe to na videu, gde ona kaže moramo da smanjimo broj ljudi, moramo, kaže, za 20%. Samo belce za 20%, ne računaju Afrički kontinent, ne računaju Aziju, nego samo Evropa i Kanada, barem 20% moramo da smanjimo, ne može ovoliko ljudi. I onda kada, naravno da ne moraju, jel, to se, globalno zagrevanje se rešava, mislim, i to ugljen dioksid, te stvari o kojima pričaju, sa zasadi drveće, pa se to tako rešava, a ne to što ubijaš ljude. Ali oni su opsednuti redukcijom stanovništva. To je ono što sam ja pre vremena, da tako kažem, pre 6, 7, 8 godina sam to na Balkan Info stanici govorila. Ja sam pomenula tada Roberta Malthusa. Novinar me pitao
ko je to? Nešto sam počela sam već na tu temu jer sam znala da će doći to, da će doći te operacije, kako da se smanji broj ljudi. Znači Robert Thomas Malthus, teorija koja se zove Malthusianizam, nikakva nije priča izmišljena, znači naučna teorija jednog engleskog demografa iz 18. veka koja nikada nije prestala. Oni su opsednuti smanjivanjem broja ljudi. I na kraju ceo taj način ponižavanja ljudi i dovođenja ljudi u stepen nekog, kako da kažem, ropstva, sve je to utiče na depresiju, na suicide, imate indukovano stanja suicida. Eto i o tome pišem sad, ne mogu to popularno da pričam, o tome isto pišem u knjizi, to je takozvani Z program, ozbiljan program, neurološki, kako se čovek dovodi u stanje suicida. I tako dalje, i tako dalje. Ali ovo što sam vam prepričala, to su preporuke koje su bile javno nama objavljene. Evo 4. septembra, znači najnovija stvar. Pa sad vi vidite kako će to izgledati. I sad se ja pitam šta su ovi u Srbiji, odnosno u Beogradu, potpisali u tom, kako da kažem, i u toj instalaciji, u tom instaliranju programa 4. industrijske revolucije. Samo da budemo precizni, to još to da kažem. Četvrta, ja sam pročitala knjigu Klausa Schwaba. On je dosta inteligentan čovek, ne može se nikako banalizovati, mada u mojoj knjizi pišem i o njemu i o njegovu dijagnozu sam dala, ali on je vrlo prilično inteligentan. Ima naravno taj nacistički background, znači tu pozadinu i želju da se osveti, jel? To ako ne svesno, barem podsvesno ima. U knjizi 4. industrijska revolucija ima mnogo inteligentnih stvari kada govori o toj nužnoj robotizaciji i o IT programima. Međutim, pored tih inteligentnih stvari, koje nisu ni malo glupe, jer on nije glup, on zna kako se to radi, meša se ono pametno sa monstruoznim. Pored toga ubacuje ove gluposti, jer on ipak ne zna neurologiju, on je šarlatan u neurologskim stvarima, ali to ubacuje. I onda počne ono da tupi posle nekog vremena, potpuno klizne, znate, iz onog što on neke stvari zna, a onda klizne ono što ne zna i priča o tim elektrodama u mozgu i o kakvim glupostima. I onda imate deo o kome on već predlaže pametne traume, glavu, recimo, to mi vrlo dobro znamo u psihijatriji i psihologiji, to je ono što je radio američki psihijatar Donald Evan Cameron za Mind Control program. On je to radio, on je puštao te subliminalne poruke kroz jastuk pacijentima u bolnici, a pacijente je držao u komi, davao im je ogromne doze LSD-a, znači droge, i davao im je strašno velike voltaže elektrošokova. I u takvom stanju je puštao subliminalne verbalne poruke pacijentima kroz jastuk sa onim magnetnom trakom iz onog vrta, su 50. i 60. godine prošloga veka, znači šta je tad bilo, jel, da se pušta. I to su oni u takvom stanju poludrogiranosti kome slušali te poruke, jer je njegov cilj bio da im izbriše, da udari na hipokampus, to je mesto u mozgu gde se nalazi ljudska memorija, to je ruinirao elektrošokovima, udarao je tu da ošteti hipokampus, onda je oštećena memorija. To su naučne činjenice, da se ošteti memorija kada udarate u hipokampus, a onda je puštao te poruke, ne bili tu takozvanu oštećenu memoriju, zamenio novom memorijom koja je bila na magnetnoj traci, sa porukama koje je davala, recimo, CIA ili Centralna obaveštajna agencija, i već taj koji ga je plaćao, jer on je bio plaćan od strane obaveštajne agencije američke. I to su eksperimenti monstruozni, stravični, koje je on radio na pacijentima, ali to je, znate, to su 50. 60. godine prošloga veka, i on je tvrdio da su to bili teški skizofreni pacijenti, pa eto, na njima je radio i tako dalje. Monstruozno, potpuno van svake Hipokratove zakletve, da bome, nemoralno, nehumano, genocidno je to radio, ali on je bio uvažavan i plaćen. E sada, sa toj prošlosti, sada Schwab je inspirisan time i on sad predlaže te neke pametne trake za glavu koje će uticati na našu memoriju i na naše snove. Naravno, mislim, lupeta jer ne poznaje neurologiju, ne poznaje ništa. Ali vidite, ta inspiracija kod njega, znači u knjizi imate delove koji su vrlo inteligentni i to što zna piše, a onda sklizne u ono što uopšte ne zna, gde je totalni šarlatan i to onako baš lupeta. I sad, pazite, to su sve njegove vizije, da on iz svoje od Davos ekipe, on već
želju da upravlja ljudskim snovima i mozgom. I to su stvarno poremećeni ljudi. Pazite, dokle ide ta želja da vladaju. I onda je našao drugog ludaka, to je ovaj Gates, koji je opet drugčiji profil, i oni su se tu našli na zajedničkim programima. Ovaj ima sindrom hubrisa, kako kažete, odnosno sindrom ovaj, svemoći Boga, i taj sad ima, ovaj, on će da odlučuje o tome kako ćemo se svi mi hraniti, kako ćemo se grejati, da li ćemo igde leteti avionom, da li ćemo smeti da putujemo, da li ćemo, ovaj, šta ćemo jesti i da li ćemo smeti da izlazimo iz kuća. To je sada, pazite, ovo što ja pričam, to je, evo, ja lično sam mislila da je to hipoteza za budućnost. Kad ono 4. septembra je izašao njihov manifest. Šampan. Prema tome nije to više, nisu to više pretpostavke. To sad počinje da, to sad preporuke, sutra će biti, ovaj, kako se zove, naredbe. E sad, možemo da se pitamo šta su ovi u Beogradu potpisali da sa njima rade u toj 4. industrijskoj revoluciji. Jer sve ovo oko robotizacije, digitalizacije i tako dalje, IT program, ajde da kažemo da sve to možda bude korisno, recimo. Ja sada pozivam naš srpski narod da mi razmislimo šta su oni u stvari tu potpisali. Da li mi imamo javnu raspravu, šta će da rade, kakve će oni to programe da razvijaju u Beogradu. U Beogradu nema ni instrumenata za to. Mi nemamo ni te tehnologije da mi, ovaj, šta ćemo mi sad da radimo, na zna se koje zemlje su razvijene u tom pravcu. Zašto se pa prebacuju kod nas? Zašto baš hoće kod nas da dođu? To je vezano za ovu privaciju, za ovo kontrolisanje svega po gradovima, gde, kako, šta, koliko može, koliko, to je to, to je taj program koji oni sad to više ne zovu tako, nego su sad to bacili na ovu opštu temu koliko smeju ljudi da se kreću i kakav će to biti ovaj scenarij u tim gradovima, šta se kad dešava, otprilike po sistemu palim, gasim svetlo. To je taj totalna kontrola. Samo što vam nisu ušli, pa ušli su naravno i u spavaće sobe i u kuće, i da se setimo ruskog, evo ovom prilikom možemo da se setimo ruskog pisca, vidovitog, pisci su vrlo, vrlo vidoviti, i pesnici, i pisci, i muzičari, pa na kraju krajeva i kod Goethea imate neke opise, pa imate ovaj, i kod tih drugih koji nisu, ajde, iz našeg slovenskog življa, ali setite se ovaj, Zamjatina i njegove čuvene knjige Mi. U toj knjizi su opisani zidovi providni gde više niko nema intimu, nema privatnog života više. Znate, u toj knjizi sve je transparentno, sve se vidi. Naravno, sad prva asocijacija ovaj reality program gde to već imamo. Ali uzmite program Hararija, ukidanje privatnosti. Evo, pričaju o tome. Sad to ukidanje, ovo je vizuelno ukidanje, da nema više zidova, jel? Nego sve će biti providno, svako će svakog moći da gleda, pa to imate već u reality programima. A to knjiga, Zamjatinova knjiga, ko zna kad je već u tom romanu Mi, on to opisuje. Eto šta je genije. Pa onda imate, kao što je i ruski pisac Beljajev u ovoj svojoj noveli, kako da kažem, u svom eseju, profesor Dauel, glava bez tela. To je u stvari bila i prva slika kompjutera, tad nije ni postao kompjuter, mislim, posle je tek nastao, pa je bio veliko, čitava soba, evo ga sad mali, koji ja držim u ruci, telefončić. Znači, to su genijalni ljudi, ti pisci koji, ali ja se setim uvek Zamjatina, jer on tad piše, nema privatnosti, ukidaju je. Znate kad je to bilo? Pa dobro, imamo Orvela i tako, ali ne moramo Orvela uvek i Huxleya i Orvela, možemo i neke ruske pise. Znači sve to već su oni to videli. I sad to isto imate, dobro, program je već to, jer svi jedni drugi gledaju dok tamo leže, piške, jedu i šta već rade. Ali sad imate ovoga Joe Harari, ovaj program, eto i taj program, to sad to još nije bilo štampano javno, još nije bilo štampano javno, ali to će i to, sve moguće metode da se ukine privatnost ljudi. Ona je već velikim delom ukinuta, jel? Ali oni dalje idu, dalje razrađuju te programe. Tako da ja sam sada u situaciji da vidim malo možda više stvari nego kad se vratim u našu otačbinu,
gledam kako se to ovde dešava, koliko je to sve transparentno, otvoreno, to je jedna dobra strana, eto, u Francuskoj, što se to odštampa pa nam kažu, pa onda imamo, eto, ponavljam, i te aplikacije. Mislim da Srbija mora da traži tu aplikaciju da vidimo da li u hrani ima ovog što stavljaju, jer to će doći kod nas, jel? Ta hrana dolazi kod nas, to se podrazumeva. To je taj paket njegov parizera i ne znam čega, taj parizer je pre svega štetan i ajde da ne pričam, zato što ljudima teško, možda nemaju novca ništa da kupe, bolje uopšte ti više to mesa, vi ne znate ni šta je tu. I sad on to reklamira, a uskoro će doći ovo njihovo brašno, a mi nećemo možda to ni videti. Znači tu moramo biti budni, jednostavno budni i spremni. I nemojte ono, pričamo neke zavere, nema zavera, evo sad sve činjenice, sve odštampano, sve smo čitali, sve smo videli. Nema više zavera, nikak, nije ih ni ranije bilo, ali sad je transparentno, jasno, jednostavno govore šta rade i šta će raditi. A od nas zavisi, od nas i samo nas zavisi da li će to da prođe ili neće proći u Srbiji. Neće proći ni ovde, u Francuskoj. Neće proći, ljudi se bune užasno, ali barem Srbija može samo da shvate ljudi da budu svesni. Zato ja o tome sad da pričam popularno, a u knjizi objašnjavam sve naučne detalje i kako se dovodi ljudski mozak u situaciju da neke stvari ne vidi. Eto, to je ta igra, operacija, da vi jednostavno niste u stanju više da razlučite istinu od laži, a na tome rade godinama. I naravno, kako se ovi poremećeni profili, to je moja tema odavno, još na nekoj televiziji AVAX pre, ne znam, 15 godina sam o tome pričao, kako se ti poremećeni profili dalje izvlače u visoku politiku, vuku, prosto se guraju ti ljudi koji ništa ne razumeju, ništa ne znaju, nemaju kontakt sa narodom, nikakvu svest nemaju, posebno nemaju ljubav prema porodici, deci, nema empatije, nema ničega, ali takve traže za politiku. I to su taj neki uzrast između 30 i 40 godina, to je ono što je najpovoljnije, još nisu dovoljno zreli u tom vremenu. Objektivno gledano, psihološki to je ravan na adolescencije, njihova mentalna zrelost je to. I naravno, uslov je da budu zavisni, perverzni, ako pomogu svoji neki narkomani, i onda ih jednostavno ih spakuju i daju im neke titule. A iza sedi ovo veće staraca koje, ja ne znam, to su stvarno nekrofili, mislim, oni prave te programe, bukvalno ovaj uživa sa programima redukcije, ne znam koliko će ljudi da ode, da umre, da strada, to su zaista nekrofiličari. Tako da je situacija dosta ozbiljna i opasna. I ja ću samo gledati šta oni hoće u siromašnoj Srbiji da radi. To je jedino što mi treba da, o čemu mi treba da vodimo računa. A te klimatske promene i to što sve ljudska ruka radi, ne treba se previše u to strpljivati, jer ima mnogo gorih stvari koje se predviđaju, koje pripremaju. Evo, bliže nam se još malo kraj našeg priloga, Mila. Slučaj Milovana Brkića. Nedavno je Milovan Brkić pušten iz zatvora i prebacili su ga u kućni pritvor, ako se ne varam. Vi ste dosta bili uključeni, da, oko cele. Bila sam, jer meni je jako žao, moja sestra pokojna je bila novinar, on je nju poznavao, je bila starija od njega, to je ta generacija 68-aška i tako dalje, koji su hteli neku pravu, ne znam, dizali revolucije, ništa toga nije uspelo. Ja sam užasnuta time što sam videla kako se prema tom čovjeku postupa s obzirom na njegove godine, na zdravlje i tako dalje. I mi smo, tu je mnogo pomogao poslanik Jerković, on je učinio se negde formira taj komitet za odbranu od ponovnog vraćanja verbalnog delikta. I znate da sam tad pominjala slučaj Gojka Đoga, to je bio taj, ne prvi, ali onaj najpoznatiji slučaj verbalnog delikta u ono vreme. A Gojko Đogo je tada odmah smešten u bolnicu, nije bio mnogo bolje tretiran u onom vremenu komunizma, stavili su ga odmah u bolnicu, a ne Milovana tek u posljednjem trenutku. Iskreno da vam kažem, strašno mi je žao tog čoveka, vole bih da ostane živ,
To je prvo što mogu da kažem. A namjerno su ga stavili tako da ne može nigde da izlazi, da mu se zabrani da ide, jer pazite, čovjek koji je bolestan, on mora da ide, on mora da se leči. Ili ga mora svaki dan lekar posećivati. A koji lekar? Koliko to košta u Srbiji? Lečenje u Srbiji, to je užas. To je na neki način pobjeda ovih briljantnih advokata koji su se zaista pobjede. Oni su se bavili Milovanom i uspeli su da ga izvuku iz tog kazamata. Ali činjenica da mu zabranjuju kretanje. E sad, to treba vidjeti da se apsolutno on, da mu se dozvoli da u tim urgencijama, pa sad ne samo da se dozvoli, nego pitanje da li on i može uopšte da se kreće. Onda je pitanje koliko se čeka po tim bolnicama. To je očajno stanje. Znači, njemu bi trebalo jedna medicinska ekipa da ga posećuje svaki drugi dan najmanji. To je ono što je apsolutno da ta čovjek preživi u stanju u kome je. I da ulaze u kuću, ja ne znam, njemu je valjda zabranjeno i goste da prima. Zamislite, u 21. veku zabraniti čovjeku upotrebu telefona u sopstvenoj kući. Oni pri dobro, internet to je njima zvuči, pošto su paranojci da će on sad tamo da piše. Pa najgore je to što je on pisao, što je on bio, imao slobodno pero, to je, zato je on osuđen. Eto, zato je to verbalni delikt. I sad ne može da koristi internet da ne bi dalje vršio svoj posao novina. Pa dobro, nije oni ga hapse zato što je novinar. A ne zato što je nešto rekao, nego ga hapse zato što je novinar koji je pisao istinu. Eto, zato su ga hapsili. I sad ne može da telefonira. U 21. veku zabraniti čovjeku da upotrebljava telefon u sopstvenoj kući. Pa to su užasne stvari. Ja znam, ja sam radila i sa forenzičarima i obilazili smo zatvore. Nemate nigde, znate kako, da me ljudi ne shvate pogrešno, znaju da uvek kritikujem Francusku i Evropu. Uvek govorim šta ne valja. Ali sam išla po zatvorima. Zatvorenici imaju čiste sobe, atelje gde skliju, televiziju, redovno pranje ovih, menjanje posteljine, sportsku salu, prijem gde kažu kojim vitamini imaju i da li nešto specijalno hrane i tako dalje mogu da dobiju, a kad ih puste kući, pa ne možeš da, mogu da mu stave neku nanogicu ako je višestruki ubica, ali da mu zabrane da izlazi ili da telefonira, to ne postoji. Eto, zato vam to kažem, to je užas, ja ne znam da li ljudi znaju uopšte da uporede neke stvari, zato što mi kritikujemo stalno svet i ja ga kritikujem. Mnogo, evo, rekla sam da zlo dolazi iz tog sveta, ali treba reći i nešto što je tačno, da su zatvori 1000 puta bolji, bar još su takvi, ne znam dok će, još su takvi. Znači, taj tretman za Milovana, to je stvarno, mislim, ti ljudi koji su ga osudili na tako nešto, treba budu sutra, bukvalno na doživotnoj robiji, na doživotnoj robiji. Neki tvrde i nešto jače. Prema tome, ja sad ništa drugo ne mogu da kažem nego da želim da on preživi. I molila bih ljude koji ovo čuju. Prvo molim naš narod da izdrži, da bude jak i da, eto, da kažem, pročitajte moju knjigu. Ne mogu da hvalim svoga konja, ali bit će knjiga ipak u oktobru gotova, pa ko želi može da ipak sazna šta sve radi, šta se radilo, šta se radi i šta će se raditi u toj psihopatološkoj zoni. Pisala sam koliko god mogu jasno da ljudi mogu lako da shvate. Te neke teške pojmove sam izbjegavala i tako dalje. Dosta je opisa, primjera. To je jedna stvar. Drugo, molim ljude da izdrže, da nas slušaju, da znaju da im govorimo istinu. Ne lažemo ih. Zaista govorim sve ovo što vidim, čujem iz iskustva. Znači, nemam nikakvu motivaciju da konfabuliram. Ja vam kažem šta sam pročitala, šta sam čula, šta sam videla, šta se sprema. Budimo ljudi hrabri, ne dajmo se, oni bi ponovo, ali mi ne damo. I posljednje što mogu da zamolim ljude i evo novinare, možda tabloida i ovog novinara, ovog odličnog novinara Popovića i te koji su još tu u odbrani, možda da se zaista otvori poseban račun. Mi smo to već predložili, u stvari jedna moja prijateljica, profesorka francuskog jezika, je to predložila novinaru Peci Popoviću da otvori poseban račun, da, jer ona hoće da da veliku donaciju i ja bi naravno dala da svi po nešto damo za lečenje Milovana. Jer to je, vidite na šta liči naša medicina i kako to izgleda i koliko sve to košta i šta njemu treba uopšte i daj Bože da preživi. I daj Bože da ona dijagnoza koja je negde izašla nije tačna.
Znate, jer ako je ta dijagnoza tačna, onda su ga pustili samo zato da umre u svojoj kući. Ali ja hoću da verujem da će ostati živ i da će, eto, u svakom slučaju on je već ušao u istoriju novinarstva. Pa možemo i time da završimo. Ipak je, on je nešto uradio zahvaljujući svom ubeđenju, hrabrosti i što god ljudi misle o njemu, ovo kako se držao, to stvarno govori o čoveku koji veruje ono što radi. A takvih je jako malo danas. Eto, to sam htela da kažem u vezi Milovana. Dobro bi bilo da svi pomognemo malo da se on izleči, sigurno mu svašta treba. Ne daj Bože da kažem da mora neko zračenje ili hemioterapija, što ne znam da li uopšte ono tačno, ajde da sad ne pričamo o tome. To sve košta, sve je kod nas komplikovano, sve je skupo, sva socijala je uništena u Srbiji. Tako da tu ako nema solidarnosti, jedino to još može da nas spase. Vi znate, Dragane, da sam ja socijalista, samo nemam s kim, bila uvek i ostala, samo nemam s kim, pošto su lažni i ovde gde sam i tu gde ste vi, svuda su lažni. Ja sam uvek verovala u tu socijalnu pravdu, jer ona je izašla iz tradicije Istočne crkve. To je to. Profesor Kamila, zahvaljujem se na izdvojenom vremenu za naše uvažene gledalce na ovako otvorenom razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala vama, Dragane.